donijosi keksa, baš sam razmišljao. Donijosi jezika, bravo. Donijosi kruheka. Je li to od neke seljanke? Od tvoje neke? Kad se kupovalo. A, kod one gospođe, bravo, bravo. To ti je mlijeko. A? Ima krastavac? Ma puza. Puza. Puza, Zdravka, ne. Jo, znaš, fali mi. Oti, Zdravko, tamo. Ili kako hoćeš, ovdje izuj se. Pa ćeš onda ući ovdje, samo malo mi je, znaš, to nisam sve to. A idem ujedno, Garavi, nemoj Garavi, Garavi nemoj, joj, mačeta mi bila ostala, pogledaj Zdravko, lijevo, Zdravko, bila mi ostala, lijevo, tu ti je. Bila mi ostala i zaređala, je ti preko zime, znaš to, idem ja sad samo uzeti malo drva, pa ćemo onda odmah.